dosadno. Katarina, imam ideju. Možda da se zaputimo do Vupika, poljoprivredne usluge u Vukovaru. Da vidimo što se tamo sve radi, da vidimo kako se biljke održavaju, špricaju i da vidimo zapravo koja je svrha svog tog posla na ovom području. Dobra ideja. Možemo poći. Možeš li mi reći što ćemo danas doznati u Vupiku? Pa, današnja destinacija, kao što možeš vidjeti, je Vupik. Ovdje ćemo saznati kako zapravo i što koriste za rast i razvoj proizvoda, te samo njihovu kvalitetu. Isto tako, saznat ćemo kako plasiraju svoj proizvod i koliko godišnje zarade na svojim proizvodima. Naziv naše radionice je i naše ideje su bitne. Prvi dan započeli smo odlaskom u poljoprivrednu uslugu Vupik. Tamo smo saznali što koriste za rast i razvoj svojih proizvoda, te samu njihovu kvalitetu. Isto tako saznali smo kako plasiraju svoje proizvode na tržište i koliko godišnje zarade na njima. Na samoj radionici u školi govorili smo o ekološkom otisku, biokapacitetu i globalnom hektaru, te smo govorili o zagađenju naše planete Zemlje. Iskušali smo se kao poduzetnici, OPG, hidroponski uzgoj popraćeno reklamom, izradom salate i degustacijom. Od teorije do proizvoda, to smo mi. Wollen Sie gesund leben? Vegan fast food, Süßigkeiten und ungesunde Lebensmittel? Besuchen Sie unser Familienbetrieb. Unsere Produkte bieten verschiedenes Gemüse aus der Heimat. Unser Gemüse wird hydroponisch angebaut, das heißt nachhaltig und ökologisch. Tun Sie etwas für Ihre Gesundheit und Ihr Wohlbefinden. Kaufen Sie bei uns gesunder Gemüse, denn in einem gesunden Körper steckt gesunder Geist. Radionicu smo započeli sa zdravim doručkom. Za zdravi doručak imali smo smutije od voća i žitarica. Nakon zdravog doručka ispitivali smo proces fotosinteze. A poslije fotosinteze smo napravili vafle. Pozdrav svima, četvrti je dan projektnog tjedna. Danas smo imali dva zadatka, jedan od kojih je bila izrada web stranice. A drugi je bio izrada prezentacije na drugačiji način, tako što smo pravili videozapis koji će se predstaviti u petak.